Program će biti zanimljiv, primeren novogodišnjoj atmosferi, bit će tu i dela klasike, ali onako malo dinamičnije i zanimljiva, bit će i dela popularne muzike, izvedena uz pomoć hora, bit će orkestar, i zbog cele situacije sa pandemijom korone, 2 godine nije bilo koncerata naših učenika, tako da smo ove godine rešili, dobili saglasnost Zavoda za javno zdravlje da nastupimo javno. A kada smo prepoznali potrebe naših sugrađana da im se pomogne u lečenju i borbi za život, zaista smo tu svi bili složni i odlučili da to bude ipak u humanitarne svrhe. Na ulasku u salu bit će kutija gde svako može od posetioca da ostavi onoliko koliko smatra da može odvojiti od sebe da pomogne našoj Neveni i malom Mihajlu u izlečenju.